S početkom nove godine usledio je i novi udar na pušače koji navode da će kućni budžet zbog poskupljenja cigareta biti dodatno opterećen, dok nepušači podržavaju samo poskupljenje navodeći štetne posledice konzumiranja cigareta. Evo već dva dana nisam zapalila ni jednu cigaretu, tako da se pripremam da zaboravim na to, da sam ikada konzumirala. Mene to neće baš nešto da uzbudi zato što ja nisam pušač, tako, ali i protiv pušenja sam apsolutno. Sramota. Zašto? Ste pušač? Jes. Pa zato što uvek udare po cigarama, brate, i po alkoholu. Jedino je ono što ljudi najviše vole. S druge strane, prodavci ističu da bez obzira na pomenuto poskupljenje ne očekuju slabiju prodaju. Prodaja, ne verim da će slabije ići. Jednostavno nije to velika stavka, 10 dinara. Možda i jeste na standard, ali neće uticati. Do sad nije uticala na neku prodaju. Od 2017. do 2020. godine na svakih pola godine akciza na cigarete biće povećana za dinar i po utvrđenoj izmenama zakona o akcizama, što svakako ne ide na ruku pušačima koji čine 1/3 stanovnika u Srbiji.